TV serijal Kako postati šampion. Priče najvećih srpskih šampiona svih vremena. Koliko imamo vremena? Imamo jedno, dva, tri sata. Kako su dotakli zvezde? Šta poručuju deci i mladima? Pustite decu da se igraju. Sanjajte i postavljajte ciljeve vrlo visoko. Sa 7 godina sam pravio improvizovani Wimbledonski trofej od kartona. Kako se postaje šampion i kako se nepogrešivo bira put do uspeha. Kao i u svemu u životu najvažnije je porodica. Bez podrške onako kako sam ja imala, sigurno je da ne bih bila ovako danas. Ja svoj uspeh uglavnom pripisujem radu. Najbolji srpski proizvod je sport. TV serijal Kako postati šampion. Nedelja u 19:40.